Dobar dan. Moje ime je Miroslava Kovačević-Tanevski i danas sam ovde ispred kompanije Seifor, a sa nama je danas Jovana Nikolić. Naša praksa je da aktualne teme obrađujemo putem blogova, e-priručnika ili na ovaj način putem webinara. Na stranici Baza znanja ceo prethodni materijal možete ispratiti, preuzeti, ali svi koji ste se danas prijavili na webinar dobijate snimak čim ga budemo postavili. Ukratko nešto o nama. Seifor je inovativna IT kompanija koja se fokusira na razvoj visoko kvalitetnih softverskih rešenja za poslovno knjigovodstveno upravljanje. Naši proizvodi kombinuju napredne tehnologije i intuitivni korisnički interfejs. Želimo da omogućimo kompanijama da optimizuju svoje operacije i ostvare konkurentnu prednost na tržištu. Minimax i Saop su produkti kojima smo predstavljeni na našem tržištu. Minimax je poslovno-knjigovodstveni program, sveobuhvatno rešenje dizajniran da olakša vođenje knjigovodstva i finansijsko upravljanje za mikro, mala preduzeća i knjigovodstvene agencije. Pruža jedinstven pristup podacima, pruža korisnicima mnoge automatizacije kao što je knjiženje, generisanje izveštaja, olakšava vođenje evidencije finansijskih transakcija. S obzirom da je reč o web aplikaciji, nema instalacije, programu se pristupa isključivo putem interneta, cloud service. Daje mogućnost demo besplatnog testiranja. Saop je napredni ERP, sistem za upravljanje resursima preduzeća koje integriše različite poslovne funkcije, kao što su prodaja, nabavka, servis, zarade, finansije. Modularna arhitektura i mogućnost prilagođavanja daju Saop ERP-u opciju da omogući kompanijama da centralizuju svoje poslovne procese, unaprede efikasnost i donose informisanije poslovne odluke zasnovane na realnim podacima. U slučaju da vas zanima bilo koji od ova dva produkta ili želite nešto više da čujete, slobodno nam se obratite putem maila ili naših telefona. Za sve koji su već imali priliku da prisustvuju našim prethodnim webinarima, znate i upoznali ste verovatno našu današnju predavačicu. Ona je izuzetna zato što putem svojih slikovitih objašnjenja, pojmova i situacije jednostavno osvaja. Za sve vas koji ste danas prvi put sa nama i prvi put se susrećete sa Jovanom, verujte mi, očekuje vas sjajno iskustvo. Jovana, unapred ti hvala na izdvojenom vremenu da nam se pridružiš i što smo u prilici da organizujemo ovaj ovakav webinar na uvek zanimljivu temu. Evo, sada ću da ti dam reč, povučem svoj ekran i molim te, evo, predstavi nam se i povedi nas u ovu zaista uvek izazovnu temu o ugovorima o radu i njihovim aneksima. Pa Miro, ja ne znam sad šta da kažem posle ovakve najave. Šta ću sad ja? Pa divna, pa izuzetna, pa gde ćeš bolje? Ja sam uverena da je ovo tačan opis, zato ga iznosim i ono što sigurno znam jeste da će nakon ovog webinara zaista svi koji su nam poklonili poverenje otići sa značajnim informacijama i zadovoljstvom što su ovo vreme na ovaj način rešili da utroše. Tako je. Pre svega, hvala tebi što si me pozvala. Ja mnogo volim da dođem kod vas i mnogo volim ova online druženja. Ne znam da li znaš da je parola našeg brenda Moj savjetnik, delimo znanje, ali nismo mi jedini koji to rade. To radite i vi vrlo dugo i vrlo uspešno. Hvala. I zato smo i danas ovde, ali tako, delimo znanje, možda otvaramo neke nove teme, malo mozgamo, slažemo se, ne slažemo, ali, da kažem, sve se vrti oko toga da se znanje deli. Sad, pošto si me ti predstavila, meni bukvalno ostalo samo da kažem pa sam, da, upravo si, pa sam. Na LinkedInu moja zvanično, onako da kažem, titula je CEO moj savjetnik i kadrovska.app. Ja sam nekih 10 godina u konsaltingu u oblasti radnih odnosa. Subjektivni osjećaj da je to 30 godina, ali to je samo zato što mi nikad nije bilo dosadno. Takva je materija da, mislim, kao što ja danas imam nešto da kažem i ja vrlo rado slušam ljude koji na ovu temu imaju nešto da kažu.
i radni odnosi kao međuljudski odnosi prosto generišu situacije koliko možeš da zamisliš, pa i preko toga. Ja sam vrlo često u situaciji da kažem, ovo nikad nisam čula. Tako da, mislim, kao ko još ima nešto da kaže, rado bi ga saslušala. Ja ću ukrasti samo 1 minut pre nego što krenem da pričam. Izdvojila bih taj minut vremena da pozovem sve ove dobre ljude koji su nam se danas pridružili, da ko želi može da dođe na online prezentaciju naše aplikacije kadrovska.app. Eto i prilike da se putem našeg sajta ljudi upoznaju sa tim ko smo i šta radimo. Kadrovska app je jedan alat za rad, za vođenje kadrovske operative, pa mi smaramo sa onom pričom, mi svašta nešto radimo na klik, pravimo neka dokumenta, vučemo neki izveštaj, obaveštava nas aplikacija o raznoraznim stvarima. Ko želi može putem Google Meeta da se podruži sa mnom u nekih 15 minuta, ako mu ne bude dovoljno posle ovih sat vremena danas. Da kažemo ovako jedna napomena u korist tih dobrih ljudi, a to je da kada se budu prijavljivali za prezentaciju preko našeg sajta, pored naziva firme da unesu samo jedan kod Minimax, kako bismo mi znali ako se nađemo, pa se dogovorimo pa padne posao, da bi ostvarili pravo na popust u iznosu od 10% na cene naših paketa. I to je, ajde da kažemo tako, u duhu teleprodaje, akcija koja traje do kraja sledeće nedelje. Hvala. Tako, malo se častimo. A sada pređem na temu ugovor o radu i aneks ugovora o radu, možda ne toliko velika, onako da kažem, po broju članova koje zauzima u zakonu o radu, svakako interesantno jer ugovor o radu je, mislim, da kažem, deo radno-pravne higijene kod svakog poslodavca. Pre 10 godina moje neke starije dobronamerne kolege koje su nesebično delile svoje znanje bi mi rekle, šta biješ glavu za ugovor o radu, pređi preko puta do trafike, do knjižare, kupiš lepo obrazac i to ti je to. Sad, tih nekih 10 godina, one nedosade, je dovelo do toga da znam da treba u širokom luku zaobići knjižaru i trafiku za ugovor o radu. Pa je negde, da kažem, ideja, iako si ti rekla da vremenski nismo ograničeni, sumnjam da bi baš provela ceo dan slušajući mene kako pričam o radu i aneksima, pa negde ovako kako će da izgleda današnji dan. Napravimo jednu uvertiru o ugovoru o radu, onako da kažem kako je predviđeno zakonom o radu kao jednu pričicu da ispričamo, a da se zadržimo tamo gde opet iz nekog mog iskustva najčešće zapinjemo. To je jedan član i oko još par nekih detalja, pa ću preći na aneks ugovora o radu, gde isto neću sada ja spočitavam kako pišu zakon o radu, mislim to je ono što nam je bar svima dostupno, nego da pričamo o tome da postoji jedna mogućnost koju nam daje zakon o radu, koju čini mi se nedovoljno koristimo i koje su to onako najčešće pitanja koje se postavljaju u vezi sa aneksima ugovora o radu, a sve to, da kažemo, u nekom kontekstu da možemo i da predupredimo neke situacije. Što se tiče ugovora o radu, ispričat ću jednu pričicu i to je zakon o radu, da kažem tako, i posložene su odredbe i nema ništa sad tu nešto puno nejasno i to bukvalno izgleda ovako. Zakon o radu je predvideo da pre svega radni odnos se zasniva ugovorom o radu, pa da taj ugovor o radu zaključuju poslodavac i zaposleni i da se smatra zaključenim onda kada ga potpišu i poslodavac i zaposleni. Treba da ga potpišu u najmanje 3 primerka, gde će 2 zadržati poslodavac, 1 ide zaposlenom, to je neki minimum, može i više od toga. A ono što je vrlo bitno jeste da prilikom potpisivanja ugovora o radu na strani zaposlenog ne postoji nikakva bitna zabluda. Zašto je to važno? Zato što u principu zaposleni, iako je ugovor dvostrani akt, ne učestvuje on u njegovoj izradi. On svojim potpisom se saglašava sa onim što piše u ugovoru o radu, ali ne samo u ugovoru o radu, već i u svemu onome što se primenjuje u kontekstu radnih odnosa i na uslove iz nekih drugih akata poslodavca i zato je važno da ima dovoljno informacija da prosto zna šta potpisuje, najjednostavnije rečeno. U suprotnom, ako bi postojala bitna zabluda, takav ugovor bi bio ništa. Ugovor o radu se zaključuje ili na određeno ili na neodređeno, nemamo treću varijantu, ako ne piše kako, onda će se smatrati da je zaključen na neodređeno vreme. Ono što je važno i što znamo iz samog zakona o radu, nije nikakva filozofija, jeste da se zaključuje pre stupanja zaposlenog na rad i u pisanom obliku. Što sam sad ovo malo naglasila u pisanom obliku? Zato što zakon o radu nije baš u duhu sada, da kažem, ovog vremena, pa se često postavljaju pitanja jel može u elektronskoj formi.
Ne može, zato što Zakon o radu pisanu formu još uvek izjednačava sa štampanom formom, tako da to znači po principu pusti na štampu, žvrcni od strane poslodavca i zaposlenog u originalu i to je ta pisana forma. Kada Zakon o radu pominje elektronsku formu, to je da kažem opet na nekom nivou pomoću štapa i kanapa, u smislu možeš da dostaviš rešenje o korišćenju godišnjeg odmora u elektronskoj formi, ali to opet znači da si ga pre toga odštampao, potpisao, skenirao, pa onda pustio na mail zaposlenom. Na ovu temu se ministarstvo, što se tiče načina dostave rešenja za godišnji odmor, izjašnjavalo još ranije, a što se tiče ovog konkretnog da mora biti u pisanom obliku, kakav je to pisani oblik, ministarstvo se izjasnilo početkom 2021. godine. Ko želi da vidi, poslaću mu, u pitanju koje budu ljudi postavljali na mail, tako da to nije nikakva frka i polako smo došli do stupanja na rad. Kao prva važna stvar jeste da se potpiše ugovor o radu, ali da bi se eksploatisao taj radni odnos koji je zasnovan, neophodno je da zaposleni stupi na rad. Ako zaposleni ne stupi na rad onog dana kako je to utvrđeno ugovorom o radu, smatraće se da nije ni zasnovao radni odnos, osim ako, pa su to opet situacije koje su predviđene zakonom, ako nije opravdano sprečen bio da stupi tog dana na rad ili ako se prosto dogovorio sa poslodavcem da se taj dan pomeri. Stupanjem zaposlenog na rad nastaje pretpostavka o zasnivanju radnog odnosa. Šta to znači u kontru? Da ako zaposleni ne stupi na rad u ugovoreno vreme, smatraće se da radni odnos nije ni zasnovan. Od potpisivanja ugovora o radu do stupanja na rad, radni odnos postoji, ali je to jedan limbo u kome nema, ništa se ne dešava, nema ni prava ni obaveza na strani ni poslodavca ni zaposlenog. U tom trenutku postoji samo jedno pravo, zaposlenog da stupi na rad, i naravno u kontru uvek i obaveza poslodavca da mu omogući stupanje na rad. Na ovaj način je propisana fikcija nepostojanja radnog odnosa iz praktičnih razloga. Ove situacije dešavaju u praksi, a bilo bi nerealno da se očekuje od poslodavca da otkazuje ugovor o radu nekom ko uopšte nije započeo proces rada. Na samom kraju je i dužnost poslodavca da čuva primerak ugovora ili njegovu kopiju ili u sedištu ili na nekom drugom mestu poslovne prostorije gde se obavlja rad i gde zaposleni obavlja rad ili bilo koje to drugo mesto bilo, shodno tome gde se zaposleni nalazi, pa u tom smislu se ministarstvo 2019. godine izjasnilo i o tome a za one zaposlene koji radi izvan sedišta poslodavca, poslodavac može da drži primerak ugovora i u elektronskoj formi skeniran u mestu rada zaposlenog. Koja je poent ove odredbe? Pa prosto rečeno da u slučaju neke inspekcijske kontrole može da se omogući taj neki nesmetan nadzor, u prvom redu da poslodavac može onako na klik u cugu da dokaže da je ispunio svoju obavezu i da je sa zaposlenim u pisanom obliku pre stupanja na rad zaključio ugovor o radu. Sad, da zaposleni poslodavac potpisuje ugovor o radu, postoje još neke obaveze na strani poslodavca, između ostalog da pre stupanja na rad i podnese prijavu u elektronskom obliku na centralni registar. Ovo je obaveza koju poslodavac, onako da kažem, često žrtvuje u cilju neke efikasnosti, pa to ćemo da rešimo kasnije ili čak i samo potpisivanje ugovora, a i srati kad završiš, smenu ili danas ćemo, sutra ćemo. Ovo nije nikakva, da kažem, kritika, kao svi smo u toj situaciji da nekad brzo moramo da reagujemo, često nemamo ni sve podatke da sačinimo ugovor o radu, ali to je nešto što treba da se menja praksa, zato što prosto postoji, da kažem, taj vremenski period koji sa sobom nosi 1001 rizik ako nismo odradili dve najvažnije stvari, potpisali ugovor u pisanoj formi i prijavili zaposlenog na centralni registar. Osim toga, poslodavac je dužan da obavesti zaposleno o pravima i obavezama u vezi sa sprečavanjem zlostavljanja na radu i zaštiti od uzbunjivanja, da obezbedi zaposlene za bezbedan i zdrav rad i sad ima tu gomila nekih propisa koji nalažu neke druge obaveze, pa tako recimo po zakonu o zaštiti od požara, poslodavac treba odmah po stupanju na rad, najkasnije u roku od 30 dana, da održi osnovnu obuku iz oblasti zaštite od požara, pa ima nešto i što se tiče prve pomoći, mada tu nisu propisani rokovi, ali sad da ne idem u detalje. Tako smo mi polako, da kažem, išli smo onako redom, pričali smo jednu priču, ali ja sam namerno
preskočila jedan član, a to je član 33. Tim članom je propisana obavezna minimalna sadržina svakog ugovora o radu. Šta to znači? Da bukvalno svaki ugovor o radu na svetu, odnosno u ovoj našoj zemlji, bilo da je poslodavac na istoku, u zapadu, da je u ugostiteljstvu, u transportu, u proizvodnji, ima 1 ili 1000 zaposlenih, kako god svaki ugovor mora da sadrži taj neki propisan minimum, 13 je nekih elemenata, a onda ćemo da pričamo o tome, ok, kad pojasnimo šta je to, kojih je to 13 elemenata, šta dalje. Kako onda treba da izgleda ugovor o radu, kako često izgleda, šta je to što nas stvara probleme i kako možemo nekim, da kažem, malim promenama da predupredimo te situacije. Ugovor o radu obavezno sadrži podatke o tome ko je poslodavac, ko je zaposleni, onda stručnu spremu i u vrsti, u visini koja je uslov za obavljanje poslova zbog kojih se zaključuje ugovor o radu, koje će to poslove zaposleni da obavlja, kako se oni zovu i koji je njihov opis, gdje će zaposleni da radi, da li će raditi na određeno ili neodređeno i ako radi na određeno, zašto radi na određeno vreme i do kada će da radi na određeno vreme, da li će raditi puno, nepuno ili skraćeno radno vreme, kada će početi da radi, to je taj datum stupanja na rad, novčani iznos osnovne zarade na dan zaključenja ugovora o radu, elemente za utvrđivanje osnovne zarade, radnog učinka, naknade zarade i tako dalje, rokove za isplatu zarada i drugih primanja i trajanje dnevnog i nedeljnog radnog vremena. Sada, ovi elementi za utvrđivanje osnovne zarade, rokovi za isplatu i trajanje dnevnog i nedeljnog radnog vremena, to su elementi koje ugovor o radu mora da sadrži samo onda kada poslodavac ta pitanja nije regulisao nekim drugim aktom, kolektivnim ugovorom ili opštim aktom ili nekim drugim aktom kako Zakon o radu kaže, dok ako su ta pitanja logično rešena recimo pravilnikom o radu, onda čak ne mora ni ta tačka 11, 12 i 13 i ugovor o radu bukvalno može da se svede na nekih 10 tačaka i da stane na stranu i. Sad je pitanje, ok, a šta kad nešto nije regulisano ugovorom o radu, pa i Zakonom o radu je predviđeno da će se onda neposredno primenjivati odredbe Zakona o radu ili opšteg akta. Moj predlog, negde sad moj predlog, kao da neko može da se složi ili ne složi, da mi prođemo neke onako, da kažem, elemente koji se bar meni često postavljaju kao pitanje, pa će da se vratimo na to šta znači ta neposredna primjena Zakona o radu kada nemamo neki drugi akt kojim smo regulisali pitanja. Sad, ove tačke ko je zaposleni, ko je poslodavac, nema potrebe da ih čitamo ponovo. Ono što se često postavlja kao pitanje jeste za vrstu i stepen stručne spreme, šta je to što se piše u ugovoru o radu. U ugovoru o radu se uvek unosi i stepen i vrsta stručne spreme koja se zahteva za određeno radno mesto. Potpuno je nevažno da li zaposleni u trenutku zasnivanja radnog odnosa ima možda i viši stepen stručne spreme. Dakle, ako smo mi tražili, ne znam, za posao administrativca u kancelariji nekog sa 4. stepenom gimnazijskog obrazovanja, to što neko ima i više od toga, pa čak možda i neku doktorsku disertaciju, nama nije ni od kakvog značaja za zasnivanje radnog odnosa. Mi uvek od zaposlenog tražimo da je ono što mi tražimo. To što imaš više, čisto da kažem, neka informacija za nas, ako želimo u nekom trenutku da razmotrimo, možda da otvorimo poziciju za koju bi se tražio taj stepen i vrsta stručne spreme, ali nemoj da me zamlaćuješ sa tim šta ti imaš više, uvek dođi samo do one tačke koliko ja tražim, to mi daj da vidim da ispunjavaš taj uslov. Ono oko čega se ne slažemo sa mi koji pravimo ugovore o radu i pravilnik organizacije i sistematizaciji sa onim ljudima koji vrše prijavu na CROSO, jeste naziv zanimanja, da li je usklađen sa šifarnikom. Najčešće nije i ne mora da bude, znači važno je da znamo da ne mora da bude, a naravno da je ljudima boli glava od toga kad treba da lutaju po šifarniku i da nađu nešto što se ne zove istim imenom kao što piše kod nas u ugovoru o radu ili u pravilniku organizacije i sistematizaciji poslova. Što se tiče naziva i opisa poslova koji se navode u ugovoru o radu, 3 stvari imam da kažem. Da je opis posla uvek i bez izuzetka obavezan. Nekad se protumači da kada poslodavac ima više od 10 zaposlenih ili kad ima manje, ima pravilnik organizacije i sistematizaciji poslova, da ne mora da piše opis poslova u ugovoru, mora uvek i bez izuzetka. Šta još mora?
mora da naziv i opis posla budu identični u sadržini, u ugovoru o radu, u pravilniku o organizaciji i sistematizaciji poslova koji ima i u aktu o proceni rizika. Tu bismo mogli malo da popričamo o onom što u opisu posla se često navodi i po nalogu direktora, kakva je to floskula, šta će ona tu, ima li smisla, nema smisla. Ja ću reći onako da kažem kako ja mislim, to je moj neki stav, da je to potpuno jedna legitimna stvar, da piše i po nalogu sad, ali je direktora, nekog neposrednog rukovodioca, prosto je nemoguće opis posla ići tako, da kažem, do tančina, obuhvatiti sve neke procese koji će se dešavati i to po nalogu neposrednog rukovodioca treba da bude za one situacije kad treba da se obavi nešto što u vezi sa tim poslom zbog kog je zaposleni zasnovao radni odnos. Dakle, ako taj neki naš administrativac kog sam malo pre pomenula, između ostalog ima obavezu i da odlazi, ne znam, u poštu, da iz pretinca preuzima prispelu poštu, možda ne piše da treba da preuzme, ne znam, i poštanske markice kad su tamo neke akcije, ne znam, dani Hrama Svetog Save ili šta god. Neposredni rukovodilac će reći kad ideš po poštu preuzmi te markice, uzmi predračun ili šta ti ja znam, znači to je u vezi prosto sa obavljanjem poslova te osobe da prima i otpremljuje poštu, ali šta nije u vezi sa tim poslom, ako bismo rekli našem administrativcu, ajde ti sad u računovodstvu ima milion faktura da se skine sa sefa ili šta već da se radi, to je prosto ili ono kao izađi ispred, poli travu, to su stvari koje nisu u vezi sa obavljanjem poslova i legitimna je stvar da ih zaposleni odbije da obavlja. Znači, da li može po nalogu neposrednog rukovodioca? Da, ali držati se konteksta poslova koje taj zaposleni obavlja. Što se tiče mesta rada, mesto rada je najčešće, da kažem, tačno jedan lokalitet u smislu da li je to sedište poslodavca ili je neka njegova prostorija, lokal, kafana, šta god, skladište koje se nalazi na nekom drugom mestu i to je okej, ali se postavlja pitanje jel može da bude grad? Može. Jel može da bude više gradova? Može biti i region. Međutim, tu je važno samo da se ugovorom o radu uputi na onaj akt kojim je poslodavac odredio koja teritorija pripada regionu. Zašto? Zato što će možda poslodavac da donese odluku u nekom trenutku da iz te teritorije, iz tog regiona doda grad ili smanji, da izbaci neki grad i u tom kontekstu bi se promenilo mesto rada zaposlenog, što bi automatski imalo za posledicu i aneksiranje ugovora o radu zbog promene mesta rada. Preskočit ću sada trajanje ugovora o radu, da li je na određeno, neodređeno, kada treba da stupi na rad i doći ću do onog dela novčani iznos osnovne zarade na dan zaključenja ugovora o radu. Tu je važno napomenuti da se, ajde da kažem, pre svega pogleda definicija osnovne zarade, kako se ona određuje po zakonu o radu, a ona se određuje na uslovu rada utvrđenih pravilnikom, sada to ne piše, ali to je pravilnikom organizaciji i sistematizaciji poslova, potrebnih za rad na poslovima koje zaposleni zaključuju ugovor o radu i vremena provedenog na radu. To je osnovna zarada. Znači tu ne kažemo, ne ukalkulišemo i topli obrok, regres i šta sve ne. Znači ovo je definicija osnovne zarade i njen novčani iznos mora biti izražen ugovor o radu u bruto jedan iznosu. Da li može u stranoj valuti? Može. S tim da u ugovoru mora da bude taj iznos izražen i u dinarskoj protivvrednosti. Što se tiče tačke 11 i elemenata za utvrđivanje osnovne zarade, radnog učinka i tako dalje, ovde bih samo skrenula pažnju na to da se elementi za utvrđivanje osnovne zarade ili radnog učinka uvek i bez izuzetka predviđaju pravilnikom o radu. Nikad pravilnikom o organizaciji i sistematizaciji poslova. O tome postoji i mišljenje Ministarstva rada, o tome, ja mislim da sam i Bogu i narodu dosadila se definicijom pravilnika kao pravilnik o organizaciji i sistematizaciji poslova i pravilnika o radu ili kolektivnog ugovora kao opšteg akta, ali još jednom ću da pomenem danas. Tako da jedino mesto gde se mogu naći elementi u smislu nekog koeficijenta, recimo, za utvrđivanje osnovne zarade, jesu pravilnik o radu. I tako smo došli, da kažem, malo smo pretrčali nešto što možda neko ima nedoumice, možda nema i došli smo do najvažnijeg dela gde se bar ja vrlo često onda nešto spotičem u praksi i ne znam šta
mada ne zvuči dobro da ja kažem da ne znam šta da radim, ali bijem glavu šta ću. Zašto? A to je pitanje koja je onda sadržina ugovora o radu pored ovog. Dešava se da i nešto od ovog nije izraženo na način kako je predviđeno ugovorom o radu, da promakne, da se ne navede, da je, ne znam, zarada u neto iznosu, ali veći problem je, da kažem, sa ostalim delom koji treba da bude predviđen, a nije predviđen ugovorom o radu. Kako će glasiti sadržina ugovora o radu određuje samo jedna stvar. Da li poslodavac ima pravilnik o radu ili nema. Zašto? Zato što i sam zakon o radu kaže da na prava i obaveze koje nisu utvrđene ugovorom o radu primenjuju se odgovarajuće odredbe zakona i opšteg akta. Taj opšti akt, još jednom ću da ponovim, je isključivo pravilnik o radu, tako je definisan u članu 8. Ja sada ne pričam i pravilnik o radu i kolektivni ugovor, zato što većina oni koji posećuju webinare nemaju kolektivne ugovore, za one koji imaju znaju na što mislim, a da je po članu 24 pravilnik koji pominje zakon o radu, pravilnik organizacije i sistematizacije poslova. Zašto je važno toliko insistirati na tome, jer to je jedan od osnovnih principa za razumevanje čitanja zakona o radu, ajde ne bismo rizikovali da nam se prosto neka važna pitanja rešavaju aktima koji kao takvi ne mogu da proizvode pravno dejstvo, jer zakon o radu nije predvideo da se rešava nekim drugim pravilnikom, a ne pravilnikom o radu. Dakle, sve zavisi od toga da li poslodavac ima pravilnik o radu ili nema pravilnik o radu. Ako nema pravilnik o radu, onda nema previše izbora. Taj poslodavac koji nema pravilnik o radu, njegov ugovor o radu mora da sadrži svih 13 elemenata koje smo pobrojali. Sad, na ono što nije predviđeno primjenit će se odredbe zakona o radu, međutim, pošto zakon o radu na 30-ak nekih mesta u tekstu upućuje na opšti akt ili ugovor o radu, mi moramo da rešimo ta pitanja ugovorom o radu. Ne možemo samo da kažemo ok, imamo 13 elemenata, pa kad nešto zagusti, aj primenit ćemo odredbe zakona o radu. Ja zakon o radu stvarno posmatram kao jednu kuću. Ima temelj, ima zidove, ali je prazna kuća. Ima temelj, ima zidove, ima krov i kad uđemo u tu kuću prosto vidimo koja prostorija ima koju namenu, gde će biti kupatilo, dnevna soba, kuhinja, ali ono što fali u toj kući, fali nameštaj, fali boja zidova, ne znam, fali neka dekoracija, to rade opšti akt, pravilnik o radu ili ugovor o radu. Dakle, zakon o radu nam je na nekim mestima dao neki okvir, kao što je recimo pitanje godišnjeg odmora, pa kaže, ok, imamo zakonski minimum od 20 radnih dana, ali do konačne računice na koliko ti zaposleni ima pravo na godišnji odmor, doći ćeš tako što ćeš predvideti ove kriterijume koje ti ja kažem, tamo neki uslovi rada, stručna sprema, a ti boduj svaki od tih kriterijuma, pojasni šta je radno iskustvo za tebe i kako ćeš da boduješ to radno iskustvo, dan za 10 godina, 2 dana za 20 godina i tako dalje. Znači, to je situacija gde ne možemo da kažemo primenit ćemo neposredno zakon o radu, jer u zakonu o radu nema rešenja za tu situaciju. Onda moramo da preteretno ugovor o radu. Tako da ugovor o radu, hteli ne hteli, ne može nikako da bude samo sa ovih 13 elemenata, mora da ima bar još nekih 20-ak članova kojima mora detaljnije da se reguliše ona pitanja gde je zakon postavio samo okvir i šta onda do kakvih situacija dolazim u praksi, šta su moje oči videle i šta je ono što zadaje glavobolju. Dešava se da takvi ugovori o radu gde nema pravilnika imaju, ne da imaju 30-ak članova, imaju 130-ak članova, preobimni su, na pola već ti klone glava, ne možeš ništa da čitaš. Sad ima situacija kad se vrlo često dešava da se samo prepisuje zakon o radu. I onda dolazite u jednu paradoksalnu situaciju da čitate, treba da se reši neka situacija, to pitanje godišnjeg odmora, vi kažete ok, ček da vidim šta kaže zakon kaže na način i u skladu sa opštim aktom, ti kažeš dobro, to nemam, na način u skladu sa opštim aktom i ugovorom o radu, dobro, ugovor o radu imam, pročitaš svoj ugovor o radu, a u njemu bukvalno identično piše ono što piše u zakonu o radu i ti nemaš odgovor na pitanje šta ti trebaš da radiš u toj situaciji. Druga situacija jeste da ok, imamo mi, onako da kažem, i ugovor o radu koji su srećnije sročeni pa su rešena ta neka pitanja, nije ostalo ono prazno da se vrtimo u krug između zakona i ugovora, ali tu onda imamo, da kažem, probleme neke, ne probleme, ne. Zoomeri kažu situacije, nemamo mi probleme. Imamo neke druge situacije koje zahtevaju od nas onda neku gimnastiku, za početak da nema
sigurnosti u sadržini dokumenta, već svako ko radi u kadrovskoj službi kad dođe pa sastavlja novi ugovor, kaže ovo bi moglo da glasi ovako ili bi moglo da glasi onako. Ja vrlo često gledam ugovore na nekom, ne znam, uzorku od poslednjih 5 godina, da u 5 godina ima 5 različitih ugovora, da se ljudima različito predviđaju prava, ne znam, u delu plaćenog odsustva ili nekih davanja. I onda kao šta sad? Ili druga situacija je da poslodavac, mislim, u situaciji na kojoj se nalazimo na tržištu i shodno nekim, da kažem, i pitanjima prihoda, strukture zaposlenih, vrlo često bi nešto da menja. Sad, kad mi u ugovoru o radu imamo 50 nekih stavki i kad trebamo da ih menjamo, svaki put kad poslodavac se predomisli pa kaže za 7. stepen stručne spreme nema više 5 dana godišnjeg odmora, daj 3, pa onda, ne znam, za plaćeno odsustvo briše, nema više za selidbu, pa onda kaže za jubilarnu nagradu predomislio sam se, ne može više za 5, 10 i 15, idemo na varijantu samo za 20 godina. Naravno da se ljudi u kadrovskoj hvataju za glavu, jer mislim treba ispratiti tolike promene pored onih koje su onako, da kažem, po zakonu o radu obavezne u smislu, ne znam, kad se menja zarada ili se menja mesto rada i sad mi tu stalno u nekim papirima, pa to kad se razvuče ti trebaš da se pohvataš šta ti se kojim članom gde menja, jer u 5 godina si mogao da imaš koliko aneksa, a onda se postavlja jedno praktično pitanje. Šta ako recimo, eto, baš taj primer za jubilarnu nagradu, to govorim iz prakse, poslodavac imao situaciju da je promenio to sa 5, 10 i 15 godina, je sve prebacio na 20 godina, podelio anekse, pola ljudi hoće da potpiše, pola neće. Pritom odbijanje potpisivanja takvog aneksa, pošto to nije ništa od onog, da kažem, od tačke 1 do 5, nije razlog za otkaz ugovora o radu. I onda kao, šta sad? 50 njih se slaže sa tim, 50 njih se ne slaže sa tim. Znači, da kažem, iz praktičnih razloga ja ne vidim ni jedan dovoljno dobar razlog da poslodavac nema pravilnik o radu. Pravilnik o radu, bez pravilnika o radu, ovako izgleda, da kažem, život jednog ugovora o radu. Znači, moraš ozbiljno da se potrudiš da ti ugovor o radu daje odgovore na sva pitanja koje ti ne daje zakon o radu i da budeš svestan prosto, da kažem, rizika da će te stvari koje si naveo biti promenjene možda nikad, a možda 2 puta mesečno, 10 puta godišnje i da rizikuješ da svako malo kako dođe da radi u kadrovskoj službi, ima svoju kreaciju kako će da mu izgleda ugovor o radu i da prosto rizikuješ sigurnost u sadržinu dokumenta. Sa druge strane, kad imaš pravilnik o radu, sve što trebaš da odradiš kad imaš pravilnik o radu i pravilnik o organizaciji i sistematizaciji, da povučeš odatle informacije da ih preneseš u ugovor o radu. Kad imaš pravilnik o radu, prvo kao moraš da imaš onih 10 elemenata kao i ovi koji ga nemaju, ne moraš da imaš one tačke 11, 12 i 13 i ne moraš da imaš ništa više. Znači, to bi baš bio onako pojednostavljen ugovor koji bi stao na stranu i po i ne mora to da se radi tako. Ja uvek biram varijantu da imam pravilnik o radu za poslodavca sa kojim sarađujem, a da su ugovori onako, da kažem, pročišćene neke sadržine, imamo obavezne elemente i ono što je važno za poslodavca da iskomunicira sa zaposlenim. A šta je to važno poslodavcu? To zavisi stvarno od poslodavca do poslodavca. Neko želi da zaposleni vide onaj deo koji se tiče, ne znam, uvećanja zarade ili prava na plaćeno odsustvo ili godišnji odmor, neko želi da naglasi šta su povrede radnih obaveza ili nepoštovanje radnih disciplina, prosto da kažem napraviti miks sa onim što mora i ono što je važno da se prenese kao neka poruka, ali čak i kada poslodavac ne uradi to i da se zadrži na onom minimalnom delu, ono što svakako mora jeste po zakonu, je to njegova obaveza, da obavesti zaposlenog o svim uslovima rada. To može na način tako što će ostati pravilnik o radu ono kao da visi na oglasnoj tabli ili tako što će sada u nekim modernijim konceptima biti dostupan na nekoj platformi kojoj svi zaposleni imaju pristup ili će svaki zaposleni da dobije svoj primerak. Dakle, pravilnik o radu nije nešto što ćemo sad kao mi da gurnemo u fioku i da se pravimo da se nije desilo, zato što automatski sebi skačemo u stomak, jer dužnost je naša da zaposleni znaju na koji način i koja prava imaju i u kom obimu i kako ih ostvaruju. Sad ja sam pomenula, da kažem, treća neka opcija kad imaš pravilnik o radu, a da se ne odlučiš za varijantu 10 elemenata ili ovo što praktikujem ja 10 elemenata plus ono što poslodavac misli da je važno,
Treća varijanta na koju isto nailazim, a ne vidim poentu, jeste da i takav ugovor o radu ima opet sve. Sve što ima i pravilnik o radu. I to je opet ono začarani krug, menjamo, vrtimo se u krug. Ako idemo na ovu moju varijantu, minimum plus par članova više, kada se menja pravilnik o radu i kada se menjaju neki uslovi rada, naša je obaveza da objavimo taj akt, znamo kako to ide preko oglasne table, da čekamo da stupi na snagu i opet da informišemo zaposlene o tome da su na snagu stupile neke izmene i tu nema nikakvih obaveza za ove kadrovike da aneksiraju ugovor o radu, ako te izmene ne dotiču, da kažem, sadržinu ugovora o radu. Ako su više neke u kontekstu ostvarivanja nekih drugih prava, eto, godišnji odmor plaća odsustvo, nije recimo konkretno zarada. Sad ja reku da ću da kažem koja su to mesta u zakonu o radu na koje zakon upućuje poslodavce, rešite ovo, evo vam šta i kako u načelu, a vi vidite sada u detalje kako ćete, i to je ono što opet oni koji nemaju pravilnik o radu moraju da reše svojim ugovorom o radu, a mi koji imamo pravilnik o radu, mi to moramo da rešimo našim pravilnikom o radu. Ja neću sad da pobrajam baš bukvalno sve šta je to, zato što ima sigurno 20-30 nekih članova, ali da kažem ono što je zajedničko za sve nas, što se ponavlja kod svih nas, jeste ta dužina godišnjeg odmora i kriterijumi za uvećanje. Naša je obaveza da te kriterijume malo razjasnimo sebi i da opredelimo koliko dana ćemo davati po kom kriterijumu. Zatim što se tiče plaćenog odsustva, kako ćemo da rasporedimo taj fond od 5 radnih dana, jer možemo to da uradimo po svakom od osnova, sve u vezi sa zaradom, jer mislim, osim da kažem nekih definicija u zakonu o radu, mi nemamo formulu kako ćemo mi da obračunavamo zaradu u našoj kući i za to mi moramo da se pobrinemo, sve u vezi sa naknadom troškova, jer kao zakon ti kaže, zaposleni ima pravo na dnevnicu za službeni put u zemlji i inostranstvu. Dobro, kako, koliko, kada, znači to su sve da kažem neka mesta, sve da ne idemo dalje, to zarada, naknada troškova, godišnji odmor, plaćeno odsustvo, pa ne znam, druga primanja, otpremnina, naknada pogrebnih troškova, jubilarna nagrada mora da se predvidi ako hoćemo da je dajemo, neka solidarna davanja, solidarne pomoći, deo koji se tiče postojanja štete i okolnosti pod kojima je nastala, ko je prouzrokovao štetu, kako se ona nadoknađuje, to je proces koji mora da predvidi poslodavac. Onda ono što ćemo da pričamo kod aneksa u delu izmene ugovorenih uslova rada, zakon nam je dao mogućnost da predvidimo zbog čega ćemo još da menjamo aneks pored onog što je taksativno pobrojao. Otkazni rokovi, to je vrlo često, da kažem, onako omaška, vrlo često se propusti da se reguliše taj deo. Kada poslodavac otkazuje ugovor o radu zaposlenom koji ne ostvaruje rezultate rada ili nema potrebna znanja ili sposobnosti, u tom slučaju zaposleni ima pravo na neki otkazni rok u rasponu kako je predviđeno zakonom o radu od 8 do 30 dana, ali taj raspon treba da se odmeri prema godinama staža. Dakle, to je ono što treba poslodavac da kaže, ok, ja imam od 8 do 30 i zakonodavac mi je dao informaciju da ću tačno koliko će da traje otkazni rok, da odmerim prema godinama staža. To je ono što vrlo često vidim da promakne ili da prosto u onom otkaznom roku kada zaposleni daje otkaz, pa kaže se od 15 do 30 dana, da mi kažemo koliko je kod nas. Je li 15, 16, 18, 30 i tako dalje. Ili recimo ako hoćemo da zaposlenima odobravamo zajmove, to je stvar koja, da bi onako da kažem čitav ta aktivnost bila u skladu sa zakonom, pre svega ta mogućnost mora da bude predviđena pravilnikom o radu ili ugovorom o radu, u kom iznosu, u kom periodu, za koje namene, ako ima namene i tako dalje i tako dalje. Sada, ugovor o radu izgleda ovako kako sam ja ispričala, kao šta sam ja ispričala u smislu obaveznih elemenata, šta je to preko, šta kada imamo pravilnik o radu, šta kada nemamo pravilnik o radu. Međutim, kada sadržina ugovora može da se razlikuje u odnosu na to, da kažem, da prosto ovo mora da bude isto kod svakog zaposlenog koje je kod poslodavca, znači ne možemo sad kao da biramo da li ćemo kod jednog zaposlenog da iskazujemo novčani iznos zarada, kod drugog nećemo, ali postoji nešto što, da kažem, nije univerzalno za sve zaposlene, a tiče se sadržine ugovora o radu,
Pa recimo da li ugovoren probni rad. Za neka radna mesta, za obavljanje poslova na nekim radnim mestima se ugovara probni rad, za neke se ne ugovara. Ali da bismo rekli da je zaposleni na probnom radu, taj probni rad mora da bude ugovoren. Znači to je, da kažem, jedan onda element više. Koliko će taj probni rad da traje. I u vezi sa tim je i preporuka da tamo gde ima probnog rada poslodavac, bilo ugovorom o radu, bilo opštim aktom, pravilnikom o radu, predvidi jednu proceduru koja nema toliko veze sa zasnivanjem radnog odnosa, koliko sa eventualnim prestankom radnog odnosa, zato što nismo zadovoljni onim što smo videli tokom tog probnog rada. Zakon o radu je bio poprilično oskudan u tom smislu kada je rekao koliko traje probni rad, kako može da prestane radni odnos ako nismo zadovoljni istekom ili otkazom od strane poslodavca ili zaposlenog uz poštovanje nekog otkaznog roka, ali nije predviđena nikakva, da kažem, procedura kako ćemo mi da dođemo do zaključka da nismo zadovoljni nečim probnim radom. To se sve postavlja kao pitanje onda kada se otkaže ugovor o radu, a zaposleni traži ponište takvog rešenja. Kako smo mi došli do tog zaključka? Kako smo pratili, kako smo radili evaluaciju, u mesec, 2, 3, koga smo izveštavali o tome, ko je radio tu evaluaciju i to su sve bitna pitanja koja opet da se ne bi rizikovalo da se od slučaja do slučaja ponaša drugačije, koje treba da se predvide ugovorom o radu ili pravilnikom o radu. Kada se još razlikuje ugovor o radu u svojoj sadržini, onda kada zaposleni radi na daljinu ili radi od kuće. To je varijanta prilikom zasnivanja radnog odnosa, kada je odmah deo našeg dogovora radiš ćeš od kuće svakog dana ili ono što kažemo hibridno, malo ovde, malo tamo, ali ako mi već uveliko imamo ugovor o radu, zaposleni radio 5 godina, posle 5 godina stekli su se tehnički uslovi da deo vremena radi od kuće, tada moramo da aneksiramo ugovor o radu jer se menjaju uslovi rada. Ugovor o radu za rad na daljinu ili rad od kuće, koji nam Zakon o radu se nije baš potrudio da definiše da napravi razliku između rada od kuće i rada na daljinu, mora da sadrži još 5 tačaka više od onog što već ima, a to je trajanje radnog vremena prema normativima rada, onda kako će da se vrši nadzor nad poslom koji obavlja zaposleni i kvalitetom njegovog posla, koja sredstva za rad obezbeđuje poslodavac, koja je dužan da instalira, da mu dopremi, koji su troškovi zaposlenog u vezi sa tim što on obavlja poslove od kuće koje je poslodavac dužan da nadoknadi, to se pre svega misli na internet i na struju, da li postoje još neki drugi troškovi u zavisnosti, da kažemo, od vrste posla i ako ima nekih drugih prava i obaveza. Dakle, to je ono što nije sad kao da li mi hoćemo ili nećemo, čak i kada je taj hibridni model pola radim iz kancelarije, pola od kuće, ovo su stavke koje moraju da budu pobrojane ugovorom o radu. Da li postoje neke druge specifičnosti koje se često postavljaju kao pitanje kada je, zaposleni korisnik starosne penzije? Pa ne, u smislu sadržine ugovora o radu. Ne pričamo o poresko-računovodstvenom aspektu njegove zarade. Znači, to što je neko korisnik starosne penzije za sadržinu ugovora o radu ne igra nikakvu ulogu, kao ni ako je osoba sa invaliditetom. Za osobu sa invaliditetom mora da se odrade neka prilagođavanja u smislu poslova koje obzirom na stepen invaliditeta mora da obavlja, ali u smislu sadržine samog ugovora ne. I tako smo polako došli do još jednog onako, da kažem, specifičnog trenutka koji, ja ne znam, prođe li nedelja da se nešto ne vrtimo oko ugovora o radu na određeno vreme. Ugovor o radu na određeno i ugovor o radu na neodređeno vreme glase identično, s tim što kada zaključujemo ugovor o radu na određeno vreme, to je ono što imamo obavezu da navedemo osnov i da navedemo trajanje. I ja vrlo često kažem da zaista za sve ove godine nikada nisam videla ugovor o radu na određeno vreme bez trajanja, ali tekako sam videla ugovor o radu na određeno vreme bez osnova. Osnov i trajanje su važnih, ono kao prvo mora da se navede kao osnovni element ugovora o radu, ali ajde stavimo po strani to. Zašto su važni? Pa važni su da bismo mogli da damo odgovor na ono pitanje koje bar jednom nedeljno neko postavi, jel može ugovor o radu na određeno vreme za ovog zaposlenog. Ono što ja vrlo često viđam na ovoj našoj Viber grupi, i to je recimo razlog zašto ja volim da odgovaram na mail, da imam sve informacije, kad se postavi pitanje da li neko ko je radio na neodređeno vreme možda radi na određeno vreme, iz toga se odgovara ne. Što je 50% tačno, ali je i 50% netačno. Zato što ako nemamo sve informacije, mi ne možemo da damo
odgovor da li može ili ne može. Za početak, da li je taj zaposleni ikada radio na određeno vreme? Ok, to je prvo pitanje. Ako jeste, drugo pitanje je, a po kom osnovu je radio na određeno vreme? Koliko dugo je radio po tom osnovu? I treće pitanje je onda, ili bi to bilo četvrto pitanje, zašto bismo ga sada angažovali na određeno vreme? Znači, tek kad dobijemo odgovore na sva ta pitanja, možemo da odgovorimo pouzdano da li može sada ugovor o radu na određeno vreme ili ne. I tu bih se onda zadržala, iako nam to, da kažem, baš danas nije sad kao tema, ali iz iskustva znam da je to nešto što ljude baš onako buni. Ugovor o radu na određeno vreme, mislim to ono kao svi negde kažemo, to je izuzetak od pravila da se radni odnos zasniva na neodređeno vreme i zato je zakonom propisano tačno koji su to razlozi zbog kojih možemo da zasnujemo radni odnos na određeno vreme. Šta je ono što buni ljude? Prvo je to taj limit od 24 meseca za trajanje ugovora o radu na određeno vreme. Kako buni to ljude? Tako što se vezuju za taj limit za sve osnove. Taj limit od 2 godine se isključivo odnosi na zasnivanje radnog odnosa na određeno vreme, ukratko ga zovemo zato što svi razumemo zbog onog prvog razloga povećan obim posla. Samo i isključivo se vezuje za taj osnov i ne odnosi se posle na zamenu odsutnog lica, na rad na projektu, rad stranaca itd. Dakle, mi imamo luft od 2 godine da sa zaposlenim zaključujemo ugovor o radu na određeno vreme zbog povećanog obima posla. Možemo zaključiti jedan ugovor na 2 godine, možemo zaključiti 24 ugovora na po 1 mesec, možemo zaključiti, ne bih sad mogla da prevedem u broj dana, ali ugovor o radu na određeno vreme možemo zaključiti na dan, 2, 3, 5 i ovde je važno da napomenem da ne diktira CROSO ili KROSO, ko kako voli da ga zove, koliko traje ugovor o radu na određeno vreme, jer nema mogućnost da se izrazi u danima. Trajanje ugovora o radu na određeno vreme isključivo se određuje ugovorom o radu i zakon ne brani da to bude u danima, 12, 13, 14. A šta je važno, o čemu je važno voditi računa, da li ako onako isprekidano zaključujemo ugovor o radu na određeno vreme, ima li lufta između ili nema. Što je to važno? Nekada davno, tamo u tim mojim prapočecima, poslodavci su vrlo često pravili prekide duže od 30 dana da bi resetovali trajanje ugovora o radu na određeno vreme. Sad je neko radio, 2 godine i onda oni kažu, mesec i po dana si na PP poslovima i idemo iz početka 2 godine. Taj prekid, da li je kraći ili duže od 30 dana, kako je definisan zakonom o radu, ima jednu drugu namenu, a evo i koju. Ako je zaposleni radio 30 dana, pa nije radio 15 dana, pa opet zasnivamo ugovor o radu na određeno vreme 30 dana po istom osnovu, on je pojeo 75 dana ukupno od svog fonda od 24 meseca koliko možda bude angaženo vreme. Ako je radio mesec, pa nije radio 45 dana, pa opet radi mesec dana na određeno i opet po istom osnovu, on je pojeo 60 dana. Dakle, to je poenta tog prekida, a ne da bismo se kao napravimo prekid, pravimo se ludi pa idemo sve iz početka. Onda čini mi se da smo razjasnili na šta se odnosi ovaj limit i kako to funkcioniše i da on nema nikakve veze sa onim drugim razlozima koji su predviđeni zakonom o radu kao legitimni za zaključivanje ugovora o radu na određeno vreme. Ajde da se držimo onog što je najuobičajenije, a to je kad se menja privremeno odsutno lice i nije važno što se menja, na godišnjem odmoru, privremeno sprečen za rad, odsustvo sa rada radi nege deteta, onda zato što će zaposleni raditi na nekom projektu čije je vreme unapred određeno i najduže do završetka projekta ili sa stranim državljaninom i tako dalje. U ovim slučajevima se limit od 24 meseca ne primenjuje. Svaki od ovih radnih odnosa na određeno vreme iz ovih razloga koje sada brojim trajeće onoliko koliko traje, da kažem, koliko će biti odsutan onaj koga menjamo, koliko traje projekat zbog kog nekoga angažujemo, koliko važi dozvola za stranca i tako dalje. Sad još jedna stvar koja buni ljude, pa kažu, ok, ako je neko bio zbog povećanog obima posla, to je to. Taj više nikad kod nas ne može da se vrati da radi na određeno vreme. To nije tačno. Zaposleni koji je bio zbog povećanog obima posla kod nas pune 2 godine, pa ga nije bilo neko vreme,
može da dođe i da menja našu dobru koleginicu koja ide na porodiljsko odsustvo. I kada završi sa zamenom naše koleginice koja je na porodiljskom odsustvu, mi opet možemo da zaključimo ugovor sa njim da bi radio na projektu. Pa na još jednom projektu. Ali ono što više nikad ne možemo sa tim zaposlenim jeste da zasnujemo ugovor o radu na određeno vreme zbog povećanog obima posla. To je slučaj kada bi morao da ide na neodređeno vreme. Sada se vratim na početak priče. Jel može onaj koji je bio kod nas na neodređeno da radi na određeno? Aj prvo ovako. Jel bio nekad na određeno? Ako nije, sigurno da može. To što je radio na neodređeno pa otišao, ok. Možemo da zasnujemo ugovor o radu sa njim, da zaključimo ugovor o radu na određeno vreme, ali jeste već bio na određeno vreme. Koliko? Pa bio je 24 meseca zbog povećanog obima posla. Dobro, a što želiš sada da ga zaposliš? Pa opet zbog povećanog obima posla. Ne može. Da mi menja ovog što ide na godišnji? Može. Ok. Ako je bio 12 meseci zbog povećanog obima posla, mi imamo lufta da ga angažujemo još 12 meseci. Ako je bio 18 meseci, imamo lufta da ga angažujemo još 6 meseci. Pa ga mi angažujemo mesec, pa prođe, 10 meseci, pa dođe još 2 meseca. Znači, mi posmatramo ceo, da kažem, taj jedan životni radni vek jednog zaposlenog koji kod nas dolazi i odlazi, uvek u kontekstu sabiramo to što je bio kod nas po osnovu i po vremenu koje je proveo i onda znamo jel može ili ne može. Osnov i način na koji određujemo trajanje je vrlo bitno još iz jednog razloga, a to je vrlo često pitanje da li može da prestane radni odnos na određeno vreme i pre isteka roka na koji je ugovoren. Opet, odgovor na to pitanje možemo da znamo u zavisnosti od toga kako smo formulisali trajanje rada na određeno vreme. Da bismo mogli, a možemo, ali da bismo mogli da prekinemo radni odnos i pre isteka tog roka, vrlo je važno kako je formulisano trajanje, odnosno da se u ugovoru o radu nalazi ona formulacija kod trajanja najduže do. Znači, to je jedini način na koji možemo, ako je otpao osnov, ako je otpao razlog zbog čega smo uopšte ušli u rad na određeno vreme, da kažemo, okolnosti su se promenile, ono što sam ti rekao zbog čega dolaziš kod mene da bi radio 12 meseci zato što imamo povećan obim posla, zato što imamo 1.000.000 narudžbini više nego što smo imali, vidi, sad su svi oni otkazali, znači otpao je osnov zbog kog si došao, jer to je bio osnov, a ja sam ti svakako rekao da ćeš da radiš najduže da ćeš da radiš najduže godinu dana. Pa pošto su mene svi otkačili, više nemam te porudžbine, ja moram da se pozdravim i sa tobom i tako se prekida taj radni odnos. Ako smo fiksirali datum i rekli traje do, onda mora da sačekamo da nastupi taj datum i da radni odnos prestane. Presuda Vrhovnog kasacionog suda iz 2014. godine, evo tu mi je, samo ću da vam pročitam, a postoji mišljenja ministarstva na ovu temu, baš da sam ja nešto sad ovde pametno smislila. Kaže, s obzirom da su stranke dužinu trajanja tužiočevog radnog odnosa definisale na način najduže do, jasno je da tužilac se saglasio sa tim da mu radni odnos kod tuženog traje najduže 12 meseci od dana zaključenja ugovora o radu, što znači da je prihvatio da vreme trajanja njegovog radnog odnosa može biti i kraće, odnosno da mu radni odnos može prestati i pre proteka 12 meseci od dana zaključenja ugovora o radu. Da kažem, to je negde onako i logika i to je trenutak kada je zakon o radu često nije, nekada nije, ali ovo je slučaj u koji jeste u funkciji privrede, zato što prosto imali ste situaciju zbog koje ste morali da povučete neke ljude i sad, mislim, nije to kao Centar za socijalni rad, sad su nas otkačili klijenti, otkazali nam ugovor, a sad ćemo mi da sedimo i da čekamo da dođe taj dan kad ćemo da prestanemo da radimo, jer tako smo rekli da to tako mora. Znači, ovo je trenutak kada jeste zakon o radu u funkciji privrede, uz par tih nekih smernica koje su se iskristalisali kroz mišljenje ministarstva i kroz sudsku praksu, jednostavno je najduže do osnov i u obrazloženju rešenja otkaza ugovora o radu u tom smislu obrazložiti kako je taj osnov po kom smo te zaposlili, otpao, šta se to promenilo, pa da mi više nemamo prostora za dalju saradnju. I tako smo mi došli do kraja priče ugovora o radu, a ugovor o radu bez njegovih izmena ne ide nikako, ali ja ću da crknem kafu. Svaka ti čast.
Pazi ovo, juče sam bila na nekom događaju gde sam pričala otprilike 7 sati. Sad sam ušla u 10. sat priče bez prestanka, ali okej. Što bi rekao moj klinac, kulić fulić, sve okej. Što se tiče izmene ugovorenih uslova rada, tu prvo moramo da razjasnimo jednu stvar, da je zakonodavac bio mnogo eksplicitan i mnogo je onako, da kažem, taksativno pobrojao razloge zbog kojih može da se menja ugovor o radu. To su oni razlozi koji se tiču uslova rada. Znači, ako je zaposleni kod nas došao da bi radio kao vozač, sa osnovnom zaradom u bruto jedan iznosu 150.000 dinara i tako što će raditi na regionu tom i tom, a ja sam poslodavac, ako se bilo šta od toga menja, to su, da kažem, neki ključni uslovi rada i razlozi zbog kojih je zaposleni pristao da uđe u priču sa nama, ako se bilo šta od toga menja, mora da se promeni i ugovor o radu. Jedina tehnika, jedini način koji je, da kažem, legitiman jeste da se to radi putem aneksa ugovora o radu. Dakle, to su, da kažem, konkretno te situacije. Zakon o radu je predvideo članom 171 koji su to razlozi imenom i prezimenom zbog kojih može da se menja ugovor o radu. Ima ih 5 i po kojoj proceduri se to radi. Znači, šta treba zaposleno, treba da se obavesti da su se stekli uslovi za izmenu ugovorenih uslova rada, tako što su u pisanom obliku daje neko obaveštenje zaposleno, da to obaveštenje mora da sadrži razloge, da on može da vidi što se menja, ono što smo se prvobitno dogovorili, dobro, pa do kada ja treba da se izjasnim o tome, to je onih 8 radnih dana, znači ne kalendarskih. Često se brka za upozorenje pred otkaz ugovora o radu je 8 kalendarskih dana, broje se subote i nedelje, za ponudu za aneks je 8 radnih dana, preskačemo subote i nedelje. Koje su pravne posledice koje mogu da nastanu nepotpisivanjem aneksa ugovora o radu, ali samo isključivo od tačke 1 do tačke 5. Znači, samo ako zaposleni odbije da potpiše aneks zato što neće da radi drugi odgovarajući posao, neće da ide u drugo mesto rada kod istog poslodavca, neće da ide kod drugog poslodavca na isti posao ili odgovarajući posao, ne pristaje na izmenu elemenata za utvrđivanje osnovne zarade itd. To su jedini razlozi ako neće da može da mu se otkaže ugovor o radu. Zašto ovo naglašavam? Zato što imamo jednu tačku 6 koju čuvam, a doći ćemo do nje. Dakle, što se tiče izmene ugovorenih uslova rada, nema sad tu neke filozofije, zakonodavac je rekao kada, zašto, koja je procedura da se sprovede izmena ugovorenih uslova rada i sad imamo tu, da kažem, i jednu pojednostavljenu proceduru kada može sve to i bez ove ponude i bez ovih 8 radnih dana, pa onda kada se menjaju neki podaci koji se tiču poslodavca ili zaposlenog, zaposlena je promenila prezime, poslodavac je promenio sedište ili se menja naziv radnog mesta, ne menja se opis, znači ne menja se suština, ne menja se nikakav uslov za obavljanje poslova ili zato što, ne znam, na inicijativu zaposlenog, da, kada je na inicijativu zaposlenog kao ok, on je taj koji želi da se nešto promeni i mi se slažemo s tim ili se ne slažemo. Znači to je ta, da kažem, neka pojednostavljena procedura kada možemo za kraći period, ali opet su pobrojani razlozi, koji su to razlozi zbog kojih može i tako. Sad smo došli do te tačke 6, to je ta mogućnost o kojoj sam pričala na početku, da se nedovoljno koristi, a ne može da se aneksira ugovor o radu iz bilo kog drugog razloga ako mi to negde nismo predvideli. Znači, ako bismo ostali na ovih 5 tačaka, to je jedina situacija ako nam zatreba nešto od tih 5 tačaka da menjamo ugovor o radu. Međutim, postoji tačka 6 koja kaže da se ugovor o radu može menjati u drugim slučajevima koji su utvrđeni zakonom, opštim aktom i ugovorom o radu. Sad nećemo pričati o onome što je predviđeno nekim drugim zakonom, ovim zakonom, nego pričamo o tome šta je to što onda mi možemo da iskoristimo naš opšti akt i naš ugovor o radu. Ako nemamo opšti akta, nije dobro da nemamo, ali ajde kao ok. Šta je to što još mi možemo da predvidimo kao najčešće razloge za imenu da se ne bismo spoticali svako malo, a to su neke situacije koje su toliko česte u praksi da mi sad kao ok, ali nigde ne piše da može aneks zbog toga. Zbog čega može aneks i šta treba iskoristiti prosto, da kažem, kao tu soluciju? Pa pre svega
da bi se produžilo trajanje ugovora o radu na određeno vreme. Dakle, ako nemamo to predviđeno kao mogućnost, ne možemo aneksom da produžimo trajanje ugovora o radu. Ako imamo predviđeno kao mogućnost, možemo. Sad, da se razumemo, ovde inspekcija rada u različitim gradovima, ja uopšte ne mogu da razumem koji je poriv da prave frku ljudima koji produžavaju ugovor o radu aneksom i onda izađu samo s tim, ne može, ljudi poplašeni jer godinama tako rade, a njihovo, pobogu, ministarstvo je dalo mišljenje više puta da aneksom može da se produži trajanje ugovora o radu ako je to predviđeno opštim aktom. I da kažem, to je i logično je, jer ok, dogovorili smo se da radiš godinu dana, ali bi meni bilo zgodno da ostaneš još par meseci, to je jedina stvar koja se menja. Znači, mi samo menjamo trajanje radnog odnosa. To je objektivno, mislim, ne želim ništa drugo da promeni, ja ne želim da ti prestane radni odnos. Ti meni trebaš još par meseci, hoćeš ili nećeš. A ako radimo po principu istek pa zasnivanje novog radnog odnosa, to je novi radni odnos. Istekom poslednjeg dana kod rada na određeno vreme radni odnos prestaje. Mi sutra možemo, ali ne moramo da zaključimo novi ugovor. Ali ako dajemo aneks, zaposlen ima sigurnost da mu radni odnos traješ 2, 3, 4, 5 ili koliko već meseci. Dakle, to je jedina stvar koja se menja. Ja sutra uopšte ne moram da ti ponudim ugovor o radu. A mogu da ti ponudim ugovor o radu za potpuno neko levo radno mesto i drugu zaradu. Dakle, aneks za produžetak ne da ima smisla, nego i tekako ima smisla i tamo gde prave frku, mislim, kao to se pošalju se ta mišljenja Ministarstva za rad i oni kao, dobro, ok, ali ne bi bilo loše da radite drugačije. Ne znam da je stvarno neko imao veći problem od toga. Zašto još treba da se predvidi mogućnost da se menja ugovor o radu, pa da bi se usklađivao sa izmenama opštih akata ili donošenjem nekih drugih akata, ako imamo nešto od toga što nam se nalazi u ugovoru o radu, da promenimo radni odnos iz određeno u neodređeno, da bi se promenio ugovor u delu trajanja radnog vremena puno-nepuno, da bi se eventualno promenio broj dana godišnjeg odmora, ako ugovoru fiksiramo, odmah primenimo kriterijume, pa kažemo imaš 25, pa smo posle nešto promenili, pa bi taj broj dana iznosio drugačije i tako dalje i tako dalje. Opet bi svako trebao da uzme u obzir koje su to česte situacije koje se kod njega dešavaju, da ih predvidi u toj tački 6 kao podtačke, evo zašto ja mogu da menjam ugovor o radu i to je neophodno da bi onda aneks bio zakonit, ali ovde je vrlo važno da kažem jednu stvar. Ako takav aneks iz ove tačke 6 podtačke 1, 2, 3, 4, 5, 7, 10 zaposleni odbije da potpiše, zbog toga ne može da dobije otkaz, najprostije rečeno. Jer Zakon o radu nije predvideo te razloge za otkazivanje ugovora o radu ako se zaposlenom nešto od toga ne sviđa. Znači, oprezno i da kažem gde su one pouka o pravnim posledicama nepotpisivanja, ne može da bude to dobit ćeš otkaz ako ne potpišeš ovaj aneks. Tačka 6 mi je onako bila važna da je onako, da kažem, da poentiram, to je neka mogućnost koja je to kao Zakon o radu kaže može, a nama često promakne, a onda samo iz tog bezveznog jednog razloga rizikujemo da zaključujemo aneks ugovora o radu bez da imamo pravni osnov za to, a kao vrlo je jednostavno, samo predvidiš i pobrojiš i potpuno si miran. Pitanje koje se često postavlja u vezi sa aneksima ugovora o radu jeste, jel mogu da ga vratim, ne znam, da potpišem danas, a da kažem, to ti važi od juče? Odgovor na to je ne. Aneks ugovora o radu može da se primenjuje samo za ubuduće, ne može retroaktivno, a za ubuduće koji trenutak Zakon o radu se nije bavio time. Pa možemo da kažemo da će aneks da proizvodi dejstvo, ne znam, danom potpisivanja od strane zaposlenog, danom kada istekne rok za izjašnjenje na ponudu koja je sastavni deo aneksa, ili neki konkretan datum koji bude naveo poslodavac. Dakle, imamo mogućnost da biramo koji je to datum od kada važi, ali ne možemo da se vraćamo unazad. Možda sam to negde napomenula i na početku, kad se menja pravilnik organizacije i sistematizacije poslova, jel treba da se menja ugovor o radu, pa sve, da kažem, zavisi od toga šta smo menjali u pravilniku organizacije i sistematizaciji. Ako smo menjali samo naziv posla, da, po onoj pojednostavljenoj proceduri. Ako smo menjali opis posla, kako sam rekla, da, ako se menjao naziv posla po pojednostavljenoj proceduri bez ponude, a ako se menja opis posla, onda po ovoj složenijoj proceduri sa sve ponudom, zato što se menja se posao. Znači, to nije nešto na što sam ja prvobitno pristao kada sam potpisao ugovor o radu.
Često se postavlja i kao pitanje, ok, a jel mogu da ponudim zaposlenom da se premesti na neko drugo odgovarajuće radno mesto, kao ok, s tim smo ok da je odgovarajuće radno mesto, ali je zarada na tom radnom mestu manje u odnosu na onu koju sada ima, može. Znači, da kažem, to što je manja zarada, dokle god je odgovarajuće radno mesto, to nije problem. Ono što je interesantno, što se baš retko koristi u praksi, ja ne znam da li sam to tipa par puta samo videla, jeste premeštaj zaposlenog na drugi odgovarajući posao, ali na oročen period. Znači, to su ono kao, da kažem, aneksi sa rokom trajanja. Uglavnom je aneks, deluje za ubuduće, pa dok deluje, dok se nešto drugo ne promeni. Ali postoji opcija, to je ono što zakon ne brani, da mi ograničimo koliko će trajati. Isto varijanta zbog koje bi mogli da zaključimo takav aneks jeste zamena privremeno odsutnog lica. Gde kažemo zaposlenom u aneksu, da, menjaju ti se, odlaziš na drugo odgovarajuće radno mesto, ali do tada, posle toga, važiće uslovi svog ugovora o radu i to je to. Jedna varijanta je onaj, da kažem, jednostrano rešenje gde zbog hitnosti mi premestimo zaposlenog, gde ne mora ni aneks ni ponuda, idi tamo, moraš da menjaš ovog, ali je to, da kažem, opcija koja može više 45 radnih dana. Ovo bi bila varijanta i neko 2 godine da bude na drugom odgovarajućem radnom mestu zato što će da menja svog kolegu. Ali i to kada je oročeno, isto mora da se sprovede, da kažem, klasična standardna procedura, jer prosto zaposleni se premešta na drugo odgovarajuće radno mesto. Ono što je, da kažem, zakonom nije zabranjeno, pa kažemo da je dozvoljeno, ali što treba restriktivno tumačiti, jeste da se zaposlenom ponuda za zaključenje aneksa ugovora o radu može dati dok je na bolovanju, što volimo da kažemo, a ne privremeno sprečen za rad, može. Ja bih mnogo bila oprezna sa tim. Znači, zakon ne brani to, ali pitanje i ono gde vidimo kroz sudsku praksu da je bilo klimavo jeste kada zaposleni u ostavljenom roku nije odgovorio na tu ponudu. Pa je poslodavac onda njemu otkazao ugovor o radu zbog toga. Opet kažem, kritično zato što zaposleni može da u sudskom postupku dokazuje iz kojih razloga je bio, nešto je bio privremeno sprečen za rad, nego je bio sprečen i da se uopšte bavi tom ponudom i eventualnim zaključenjem aneksa ugovora o radu i da, eto, kao to je nešto što može, ali vrlo. U vezi sa možda najčešćim razlogom za aneksiranje ugovora o radu, a to je premeštaj na drugo odgovarajuće radno mesto, nemam ništa spektakularno da kažem, a sa tim ću i da završim ovu priču od nekih, koliko? Ima sat vremena? Dobro. Premeštaj na drugo odgovarajuće radno mesto, zakon o radu je definisao šta se smatra odgovarajućim radnim mestom, opet iz sudske prakse jedna napomena da se gleda malo šire, da se ima širi kontekst, ne samo ono za koje se zahteva isti stepen, ista vrsta stručne spreme, nego gledati i ona druga neka posebna znanja koja zahtevamo, u kom smislu. Eto, možda je najpraktičniji primer, ako premeštamo, ne znam, nekog ko obavlja poslove u magacinu i da smo mi za obavljanje poslova u magacinu tražili, ne znam, 3. stepen trgovinska škola i premeštamo ga na mesto vozača za koje isto tražimo 3. stepen trgovinska škola, ali imamo jedan specijalan uslov, recimo, ne znam, neki ADR za prevoz opasnih materijala ili kako se to zove. To ne bi baš bilo odgovarajuće radno mesto, jer mi tražimo nešto od zaposlenog, mi kažemo ništa ti ne brini, možeš ti da ideš tamo, on kaže pa znam, ali ja to ne mogu da radim, ja nikad u životu mi nije bila tema taj kao ADR, to ne bi bilo odgovarajuće radno mesto. Znači, treba nekad gledati i širi kontekst, opet ne držati se strogo samo stručne spreme, to je obavezno kao stepen i vrsta stručne spreme, ali gledati šta su i drugi uslovi koji se zahtevaju za rad na tom radnom mestu, da ne bi prosto bilo da zaposleni onda kaže pa ja bre ne mogu ovo da radim, nemam ti ja uslove za ovo, a da štetne posledice toga trpi poslodavac. Druga važna stvar kod premeštaja na drugo odgovarajuće radno mesto jeste zašto. To zašto možda bude i objektivno i subjektivno. Mora da bude objektivno uvek. Znači, svaka izmena ugovorenih uslova rada, kad kažemo tamo da u ponudi moramo da navedemo razloge,
zaposlenom mora da bude kristalno jasno što se menja ono što smo se mi prvo dogovorili. I to su ti objektivni razlozi. Znači, bez onih paušalnih navođenja zbog potreba procesa rada, organizacije i šta ti ja znam. Ali druga vrlo važna stvar koja se često preskoči jeste da kada ima više izvršilaca na jednom mestu, pa samo jedan ide na drugo mesto, ne piše zašto baš on. To su ti neki subjektivni razlozi koji isto moraju, znači mora da postoje onda, opet to ne piše u zakonu o radu, ali sud će da postavi to pitanje primenom koje kriterijuma i kako ste vi došli do toga da baš Pera, a ne Mika, Žika i tamo ne znam Nenad, oni ostali tamo gde su bili, a Peru smo prebacili na drugo kao odgovarajuće radno mesto. Dakle, da, zašto? Mnogo je važno i uvek je važno i mora da piše onako da se potrudimo oko toga obrazloženja, ali korak više od toga imati na umu kada je više izvršilaca sa jednog, a samo jedan ili dvoje idu, a ostali ostaju, zašto baš oni? Miro, gotova sam. Molim? Gotova? Izvini, ja sam onako stala i slušam i samo odjednom gotova sam. Nadam se da nisi zaspala. Ne, nego pravo da ti kažem, pitanja stižu, iako smo rekli da nećemo odgovarati sada na njih. Da te pitam nešto možda, da probam. Evo ja listam. Ajde, listaj. Ajde. Deluje mi ovaj probni rad, koliko dugo možemo držati na probnom radu, koliko može da traje, da si odgovorila. Zar ne? Za probni rad, da, što se tiče probnog rada, tu je zapravo mnogo kritičan taj prestanak radnog odnosa. I to je ono što je nama taj Vrhovni kasacioni sud kao najviši sud u našoj zemlji napravio mnogo veliku zbrku. Probni rad može da traje najduže 6 meseci, mi ćemo sada odrediti u tom okviru koliko će da traje i zakon je rekao, slušaj, pa ti nisi mogao da znaš kad on dođe, jel će on da tebi odgovara, zato se i zove pobogu probni rad. Tako da ako za taj vremenski period kako ste se dogovorili, on tebi ne odgovara, njemu može radni odnos da prestane, ako nije zadovoljio, mislim, prosto da kažem, rekao je da je seniora, ispostavilo se da nije baš, nego da je možda neki junior, ili ne daje neke očekivane rezultate, ne snalazi se, ne zna da koristi neke alate za koje je rekao da zna, i onda radni odnos njemu može prosto da prestane zato što mi obrazložimo da kažemo, slušaj, ovo ne ide ovako, a možemo i pre isteka tog roka, moramo da poštujemo neki otkazni rok od 5 dana, isto moramo da donesemo neko rešenje i da obrazložimo. Ono što se postavilo kao pitanje u praksi jeste, dobro, jer se taj onda ugovor o radu otkazuje samo tako što mi donesemo neko jedno to rešenje i kažemo, slušaj, ovo više ne ide ovako, ili mora da se sprovede neka druga procedura. I onda Vrhovni kasacioni sud, totalno onako da kažem ludo, jer to je jedan sud, ne kao Osnovni sud u Beogradu kaže ovako, Osnovni sud u Jagodini kaže onako. Ne, taj jedan sud, Vrhovni kasacioni sud, sudeći u različitim većima, donese 2 grupe presuda. 10 presuda koje kažu, ma da, samo doneseš rešenje, obrazložiš i to je to, i 10 presuda koje kažu, pa ne može to tako. Znači mora da se sprovede posebna procedura kao što je za neostvarivanje rezultata rada. Ti moraš zaposlenom da daš, pošto ta procedura podrazumeva da mu se daju neke instrukcije, šta on to treba da poboljša, u kom roku, kako da ga neko prati, šta ti ja znam. I to je ono što je napravilo totalno ludilo i što je nezahvalno nama, onda koji se bavimo ovim poslom, da nas neko pita, pa dobro, pa kako ja sad treba da raskinem ovaj ugovor o radu. Jer ako ja moram sve to, koja je onda poenta probnog rada? Ako ja moram da imam neku glomaznu proceduru. I nemam tu ništa pametno da kažem, prosto da kažem, rizik je ako se odlučimo za onu varijantu jednostavniju. Sigurnije je ovo kao komplikovanije, ali to prosto poslodavci onda ne vide poentu, da kažem, onda ću da zaključim ugovor o radu na određeno, pa kad istekne, onda će da istekne, ja nemam nikakvu frku oko toga i to je to. Da. I bilo je jedno pitanje pre toga koje se meni učinilo zanimljivim. Rešenje o godišnjem odmoru potpisano digitalnim sertifikatom. Koliko je to sad zaživelo, pita, da li može? Zaživelo je u praksi. Zaživelo je u praksi zato što kao jednostavno je, pogotovo kada imaju neki, da kažem, sistemi kako može da se šalju ta rešenja za godišnji odmor.
ali strogo gledano sa aspekta zakona o radu, to nije način na koji se vrši elektronska dostava rešenja o korišćenju godišnjeg odmora. Jedini način koji zakon o radu poznaje, a ministarstvo kroz svoje mišljenje razjašnjava, jeste, kao što sam rekla, štampa, potpis, sken pa na mail i obezbedi dokaz da je on primio tvoj mail. Međutim, u praksi i par nekih, da kažem, ljudi sa kojima mi sarađujemo, ljudi, poslodavaca, gde imaju veliki broj zaposlenih, dostavljaju se elektronskim kvalifikovanim potpisom, obzirom da su u trgovini, da imaju čest inspekcije rada, nisu imali nikakvu primedbu. Znači, kao ok, šaljete ljude na godišnji odmor, ok. Mislim, ako možete, gledajte da potpisujete rešenja, ali ok i ovako. To je ono što da kažem što je definitivno gori. Mislim, kao zakon o radu mora da se menja. Mora da se menja. Samo je pitanje kada će. Dobro, prepuštam tebi sada da prođeš kroz ova pitanja. Neki preview ti daje informacije. Kaže, imate li neki savjet za osobu koja prvi put treba da potpiše ugovor o radu, ajde ne pričamo samo iz ugla poslodavca, na šta treba da obratim pažnju, najverovatnije će biti na određeno vreme, godinu dana. Baš mi se sviđa, da kažem, ovo pitanje, zato što je to nešto što, zahvaljujući, da kažem, ovim mladim ljudima i novim generacijama, se zaista menja ta klima, da to postaje deo, da kažem, neke opšte kulture. Šta je to što kad smo završili školu, prva važna stvar od tog trenutka, ono kao postaćemo zaposleni, neki do kraja života, neki nadam se samo do penzije, ili obrnuto, i to je, da kažem, ono što nekako dolazimo nespremni. I mora da se menja ta klima i taj odnos gazda-radnik koji, to je klima koja je predugo trajala, gde ljudi ne pitaju šta je to što piše u ugovoru o radu, gde ne znaju kako da se informišu o tome. Sad ovi mladi, obrazovani ljudi koji se raspituju za svoja prava i obaveze su ozbiljno naterali poslodavce da drugačije onda gledaju i na ugovor o radu, da ih više ne kupuju po trafikama, jer očekuju pitanja i to je ono, da kažem, što to nije nikakav tajni odnos. Znači, to je nešto što i ljudima koji dolaze treba da bude jasno na što oni pristaju. Kad se potpisuje ugovor o radu, ok, kao što vi kažete u ovom pitanju, znate da je na određeno vreme, da je godinu dana, na šta da obratite pažnju? Pa na sadržinu ugovora u smislu, kao htela sam da odgovorim na ovo pitanje, kao na što da obratim pažnju, rekla bih na sve. Prvo da vam se pojasni ono što, da kažem, zaposleni onda najčešće pitaju, jeste pitanje zarade. Ako je samo novčani iznos u bruto jedan iznosu, velika je verovatnoća da vama to ne znači ništa. Zaposleni vole da znaju šta će njima da legne na račun. I onda dolazi do zabune kada piše tamo neki bruto jedan iznos 100.000, tebi kao legne na račun 70.000. Ti kao šta? Pa zar ne piše tamo 100.000? Jer bruto jedan za poslodavca zna šta znači poslodavac, ali zaposleni neki dan danas posle 10 godina rada su u fazonu šta biše bruto 1, šta biše bruto 2. Tako da kažem, to je prva stvar da treba da se razjasni. Ako piše neto, bit će ti jasno. Ako ne piše neto, samo piše bruto 1, koja je tvoja neto zarada i kako smo došli do nje. Da li je tvoja neto zarada u fiksnom iznosu ili se primenjuje neka formula? Jer ako se primenjuje formula u kojoj ide recimo broj radnih sati puta vrednost radnog sata puta koeficijent, tvoja zarada možda se razlikuje od meseca do meseca. Jer u jednom mesecu ćeš imati 168, u drugom mesecu ćeš da imati 184. Ja sam za to da se prilikom potpisivanja ugovora te stvari koje inače, da kažem, i poslodavac dužan da nekako objasni zaposlenima, da se one razjasne, jer sve što odmiče radni odnos, a tebi se dešava da na račun jednom legne ovako, jednom onako, to stvara, da kažem, jednu atmosferu nesigurnosti. I onda zaposleni neće da pita, dobro da sam se i zaposlio, kakve veze ima, ću da prećutim, nema veze i šta ti ja znam. Dakle, to je nešto na što bih ja iskreno prvo obratila pažnju, a onda i to, da kažem, ja bih pitala je li poslodavac ima pravilnik o radu ili nema, ako nema pravilnik o radu, kako mogu da se informišem o tome šta je predviđeno pravilnikom o radu, koja su moja prava, ali i koje su tačno moje obaveze. Eto, da kažem, to je isto još jedna stvar. Mi često pričamo o tome kako poslodavci trebaju da, vode računa o svom imidžu, kako trebaju da poštuju ugovor o radu, zakon o radu, da, treba i zaposleni da poštuju.
A da bi poštovao tebi prvo mora da bude jasno šta se od tebe očekuje. Da li je tvoj opis posla ono zaista na što si ti pristao? Šta se često dešava? U kancelariji sa direktorom, znaš šta ćeš ti da radiš od ponedeljka? Slušaj da ti kažem. A onda u ugovoru o radu piše 10. stvar. I onda ti kao nešto radiš to što ti je rekao direktor, a onda možda bude što ne radiš ovo što piše, a tebi on čovek nije rekao, ti si se s njim dogovarao, ili još gore, da si ti njega razumeo na jedan način, on kaže posle mesec dana, šta je, ja pojma nemam šta ti ovo radiš. Dakle, mnogo je važno da se te stvari razjasne, znači ako se očekuje od mene da ja imam svoje prava, hoću da vidim koje su moje prava, ali isto tako hoću da znam tačno šta su moje obaveze. Jer imam neke rokove, ako tamo piše da ću ja da izveštavam nekog, u kom roku? Hoću da znam šta je to sve što treba da radim, da ti ne bi sutra rekao da ja nešto nesavesno ili nemarno obavljam neke poslove. Ili iz Adižis instituta oni često navode taj primjer kad u opisu posla kaže ima stavku brine o nečemu. I on kao bukvalno zamisli čovjeka koji brine. Šta znači formulacija brinem o nečemu? Kao ono, daj da meni stvarno bude jasno kad u ponedeljak dođem da radim šta je, koje je moje radno vreme. Je li od ponedeljka do petka ili od ponedeljka do subote i tako dalje i tako dalje. Ajde da vidimo da li ima još nešto interesantno. Da li može ugovor o radu da se definiše ukupna bruto zarada u kojoj će biti sadržana osnovna zarada, topli obrok i regres? Ja bih topli obrok i regres izdvojila kao naknadu troškova u iznosu novčanom kako ih određujete, ali bruto 1 novčani iznos osnovne zarade bi i dalje bio bruto 1 novčani iznos osnovne zarade. Pa sad vi možete da dodate topli obrok i regres, da zbrojite pa da ponovite bruto 1 iznos. Ali zaposlenom apsolutno mora biti jasno da je novčani iznos osnovne zarade novčani iznos samo osnovne zarade koja se određuje po principu koliko ja vremena provedem na radu i koliko para vi meni dođe za te poslove koje ja obavljam. Naknada troškova je druga stvar. Da li ona ima tretman zarade, kako to zakon objašnjava, to nije, da kažem, tema za ovu stavku za koju nam zakon kaže mora da piše novčani iznos, bruto 1 novčani iznos osnovne zarade. Ja ne bih zbrajala. Šta u slučaju kada poslodavac ne navede zaposlenom zašto mu menja radno mesto u pismenoj formi? Šta u slučaju kada poslodavac ne navodi zaposlenom zašto mu se menja radno mesto? Sad ovde kao da li mu uopšte nije dao ponudu za zaključenje aneksa ugovora o radu ili je dao ponudu bez razloga, pa ste sve dok zaposleni ono kao se ne pobuni ili se nešto ne desi, onda kao ništa. Mislim, to je malo nezahvalno odgovoriti na takvo pitanje. Ako on ćuti i radi na drugom radnom mestu, ok, ali šta ćete s tim kada ne budete zadovoljni s tim što on radi na drugom radnom mestu, a njemu ugovor o radu piše potpuno drugo radno mesto i drugi opis poslova. Mislim, kako ćete se baviti time što on nešto ne radi kako treba na tom drugom radnom mestu, kad njemu i ne piše da to radi? Kako ćete mu otkažete ugovor o radu? I na kraju krajeva i dalje sve da se ništa od tih situacija se ne desi, poslodavac je na terenu prekršajnih i onih kaznenih odredbi na kraju zakona o radu, jer postupa suprotno zakonu o radu. Jer zakon o radu je rekao ako menjaš posao mora da mu daš aneks. Naletala sam na pitanje koje nije tema, ali pretpostavljam da je onako, to je uvek tema. Mislim, godišnji odmor nije tema danas, ali je uvek tema i svima. Da li se sporazumom između poslodavca i zaposlenog može dogovoriti korišćenje godišnjeg odmora u više delova i da prvi deo ne bude 2 nedelje, u više delova da ne bude 2 nedelje ne. Znači, to je zlatno pravilo godišnjeg odmora koje se ne sviđa ni poslodavcima ni zaposlenima. Pravilo je da se godišnji odmor koristi u komadu. Pričamo o zakonskom minimumu 20 radnih dana. Ok, prva alternativa u 2 dela. Tako da prvi deo bude 10 radnih dana, drugi deo 10 radnih dana, prvi deo da se iskoristi najkasnije do 31.12., drugi 10 radnih dana najkasnije do 30.6. Treća alternativa u više delova, ali tako da prvi deo opet ostane 10 radnih dana do 31.12., a preostali 10 radnih dana može 1, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 5, 5, kako god do 30.6. Ne postoji mogućnost, znači nikakav sporazum ne bi bio validan gde mi kažemo, ali nećemo mi tako. I ja znam, to je onaj trenutak kad
Nikom se ne sviđa ovo rešenje. Mislim, da kažem, nije praktično, ali strogo gledano s aspekta zakona o radu mora ovako. Znači, mora prvi deo da bude u trajanju od 2 radne nedelje, kada je srazmerni godišnji odmor u godini zasnivanja, da bi se delio srazmerni godišnji odmor, mora da bude bar 11 dana. Ako imate srazmerni godišnji odmor, recimo 9, 8, 7, 6, njega nećete da sečete na pola. To mora da se iskoristi 9 radnih dana srazmernog godišnjeg odmora za 24. godinu, mora da se iskoristi do 31.12. Njega ne možete da delite. Možda delite samo po 11 dana i više. Uz aneks ide ponuda i izjava, u kojim slučajevima nisu obavezni ponuda i izjava. Ovako, mi kada dajemo zaposlenom ponudu da nešto menjamo, obavezno mu dajemo kao prilog te ponude i aneks ugovora o radu, kako će taj aneks da izgleda. Jedna mogućnost je da on da izjavu u slobodnoj formi na papiru, ja se slažem sa ovim, prihvatam ovo, pa da dođe da potpiše onda, da kažem, novi aneks u koji ćemo da upišemo, ne znam, datum zaključenja i šta ja znam, ili da nam samo tako potpisan aneks vrati. Znači, alternativa može da potpiše aneks koji smo priložili, a može i samo da da izjavu u slobodnoj formi, slažem se, hoću, važi, može, i da mi kažem, aj dođi sad u kancelariju da potpišeš aneks. Kada ponuda i ta izjava prihvatam, ne prihvatam, nisu nužni za one, da kažem, jednostavne situacije gde se ne menjaju uslovi rada. Kada se menja nešto od podataka kod poslodavca, to može da bude i naziv, i sedište, ili ne znam, zakonski zastupnik, ili se menja neki od ličnih podataka zaposlenog koji je deo ugovora, adresa, prezime, ime. I kad se menjaju oni, da kažem, one stvari, kao što sam navela, naziv posla, ne menja se ništa u vezi sa tim poslom, samo se ne zove više saradnik u računovodstvu, nego se zove, ne znam, account nešto, šta god. Znači, to su, da kažem, one situacije kada se suštinski ne menja ugovor o radu, nego se onako, da kažem, tehnički neki detalji menjaju, tada nema potrebe za, da kažem, za nekom tu sad posebnom izjavom, pozovemo zaposlenog i kažemo, slušaj, promenio se naziv poslodavca, to je razlog, evo ti ono kao izvod iz APR-a, ili zaposleni donese ličnu kartu gde se vidi da je promenio adresu ili prezime i mi samo skockamo taj aneks, potpišemo jedni i drugi i takav aneks će proizvoditi pravno dejstvo, nije potrebno da komplikujemo nešto tu proceduru. Da li je potrebno da se donosi rešenje o otkazu ugovora o radu kada ugovor o radu prestaje na određeno vreme? Da i da. I kada ugovor o radu prestaje istekom roka na koji je zasnovan, a naročito onda kada prestaje pre isteka tog roka. Dakle, kada ugovor o radu prestaje istekom roka na koji je zasnovan, to rešenje nije deklarativnog karaktera, ono je nužno, treba da se donese, jer zaposleni, mislim, moramo da zatvorimo taj krug, radio si, više ne radiš, uručujem ti rešenje, da ne idemo na klizav teren i rizik nastavio da radi, došlo je do preobražaja i tako dalje. Tako da u oba slučaja odgovor da. Zašto se čeka 8 dana da pravilnik stupi na snagu od dana objavljivanja? Zato što je tako Ustav rekao. Te opšte akte, da kažem, to je prosto pravilo. Ide na oglasnu tablu, tamo čuči 8 dana i istekom tog 8. dana smatra se da je stupio na snagu. Da li naziv posla ugovora o radu treba da bude identičan kao i naziv zanimanja u obrascu MA? Ne. Ali kažem, to je ono sad što svađamo se malo mi što pišemo nazive sa onima koji rade prijavu na trosu, jer zaista je ponekad, da kažem, onako gubljenje vremena, neka prosta, ono nešto što je recimo u proizvodnji toliko uobičajeno, pomoćni radnik u proizvodnji. Ja mislim da u šifarniku zanimanja to recimo ne postoji. A to je ono kao u proizvodnji, ja ne znam da li ima proizvodnja koja nema pomoćnog radnika u proizvodnji. I onda lutati, naći neki adekvatan naziv, to je, da kažem, ne mora. Zgodno je recimo ako bi se neko kao malo potrudio pa da drži nazive radnog mesta onako kako su mu inače, a čisto u zagradi da doda iz šifarnika da bude lakše prilikom prijave, da se ne luta po šiframa, nego kažeš aha, to je to, nema problema. Zorice, zdravo, može, poslaću mišljenje ministarstva da poslodavac skeniran primerak, može, poslaću.
Da li postoji razlika i dopunskom radu, toga da li je rad od kuće, da li postoji razlika u potpisivanju ugovora o privremeno povremenim poslovima i dopunskom radu u zavisnosti od toga da li je rad od kuće ili ne? Kako da li postoji razlika? Pazite, ovo što se tiče rada van radnog odnosa, tu Zakon o radu kao da ne postoji. Mislim sad, ovo baš nisam dobro rekla. Specifičnost rada van radnog odnosa je ta da se na taj odnos neposredno ne primenjuju odredbe Zakona o radu, što će reći da sadržinu ugovora određujemo mi, mislim te dve strane, poslodavac i radno angažovano lice. Tako da se ne primenjuju direktno pravila koje važe za radni odnos, a mi možemo da izvučemo od toga izvučemo od toga i da kažemo da, ne znam, privremeni, povremeni poslovi ili dopunski rad, sad ne znam koji bi to poslovi bili, angažovanje na nekom, ne znam, projektu organizacije današnjeg webinara, reći ćemo da će ti poslovi da se obavljaju u prostorijama poslodavca svakog dana od 8 do 4, 5 dana u nedelji, 2 meseca ukupno, ili ćemo reći da će te poslove da radno angažovano lice obavlja van prostorija poslodavca na adresi koju navede. Znači, može. Ali opet kažem, nisu sadržina ugovora za rad van radnog odnosa nije propisana Zakonom o radu. I s jedne strane, koliko to nekako volimo kad čujemo kao UP, nema godišnji odmor, nema bolovanje, ne moram da se nema minimalna zarada, ovakva zarada, onakva zarada, sve to super, ali to je mač sa dve oštrice, zato što onda najčešće samo nešto malo žvrcnemo, onako 2-3 člana, opet ti ne znaš, mislim, u zavisnosti od trajanja možda dođeš u 1000 nekih situacija, a ono što nisi predvideo tim ugovorom, šta ćeš onda? Dakle, za te ugovore je savjet da se malo pomučimo i da napišemo sve ono što je važno i gde i kako se rade ti poslovi i šta očekujemo i kada, da bi to valjalo. Kako se tretira kada je zaposleni na bolovanju u toku kolektivnog godišnjeg odmora koji je definisan pravilnikom o radu u smislu šta je sa njim kad su svi na kolektivnom godišnjem odmoru, on privremeno sprečen za rad, ne mogu paralelno da postoje dva odsustva. Znači, ili koristi godišnji odmor ili je privremeno sprečen za rad. Ako je privremeno sprečen za rad, mi ne možemo da utičemo na to. Da kažemo, sad, kao, nemoj da budeš privremeno sprečen za rad, čekaj da budeš na godišnjem odmoru, pa ćeš ti da nastaviš posle sa bolovanjem. Dakle, ako je taj zaposleni na bolovanju, on po tom osnovu odsustvuje sa rada i ne možemo da mu skinemo taj kolektivni godišnji odmor iz njegovog fonda dana koji mu pripada. A svakako ne dolazi kao što i drugi ne dolaze. Ćemo da odmorimo malo. Naravno. Ovako, svima vama koji ste još uvek tu sa nama, zaista hvala. Jovani ću proslediti sva ova pitanja, ona će vam odgovoriti blagovremeno u ritmu koje bude odgovarao. Mislim da nakon ovog webinara, svi oni koji do sada nisu imali prilike da te čuju, shvatit će da, kako sam to opisala, nisu bili komplimenti, nego činjenično stanje. Ok. Učim da prihvatam komplimente, ok. Drago mi je. Hvala svima zaista na vremenu, na tome što su nam poklonili poverenje i eto, nadam se da ćete popuniti jednu kratku evaluaciju koja vas čeka nakon webinara i time nam dati povratnu informaciju šta treba da učinimo da budemo još kvalitetniji i sa nama da budete zadovoljniji. Jovana, divna, kao i uvek. Hvala ti, radujem se unapred nekoj narednoj temi, nekom narednom druženju.